Epizodu Minecraft preživljavanja. Danas ćemo da posjećamo u cijelu šumu, ajmo da napravimo sekire. Vidite, ja sam u prošloj epizodi pravio kuću. Čekaj malo, evo još sekire. Treba će nam kamena. Tako, to ćemo da stavimo. Ajmo, vidi pada u noć, ajmo samo. U sljedećoj epizodi ćete imati FIFA World. To sam rekao u prošloj epizodi. Tako da ovo koristim. Vodimo katlicu. Čekaj, da li ima negdje da slušamo. Evo ovamo zapravo. Bijela drva. Biće naporno. A šta se radi, pravit ćemo kuću od ovih drva. Mislim, vidjet ćemo se da ogromnu, napravit ćemo neku malu. I kopat ćemo malo, to ćemo, sa kopanjem ćemo da nastavimo u trećoj epizodi. A mi... Čekaj, koliko mi treba nam više. Tu ćemo čak, treba nam još. Mnogo drva nam treba. Naravno, nećemo na ovom mjestu praviti kuću, tražit ćemo neko drugo mjesto. Sada nemo odmah tražimo što ćemo. Možda budemo naše drva. Dosta mi ovo drva. Ovo je vam jako kako sam skupio. Imamo dosta drva. Ovo oduzmemo sve. Moramo na kuću. Nećemo da ona je malo zajebano. Vidite, nema ništa. Više ima. Da tražim malo zanimljivije. Joj, kamen ćemo uzeti, treba će nam... Sorry, a neće trebati kamen, imamo kamen kuku, imam dosta. Počet srkirajmo novu. Ajmo sad potražimo novo mjesto.
možete dobro isto. Veća, no, livada da, gledam livade. Borbuna, livada. Livada, borbuna. Pa ako se ne da čujem. Samo čekaj malo da idemo. Više, neće. Dobro, negdje spavnar. Čekaj. Što sam ovdje šutao? Dobre. Bilo. Vidite, ima pećina. Tako je dugo stanje. Sad ćemo trske. Stvari. Čekaj da imamo čanac. I ovo je dobro isto. Ajmo vamo. Kokoške. Uplivate bre. Čekaj, ćemo ovdje. Dobro. Evo, može, ovo je dobro isto. Trili vode. Ovo smo bili. Dovoljno ću napraviti kuću. Ako ima veze. Ako ćemo... Čekaj, treba nam peska. Ima peska, ima. Mase peska. Da. Super, 20 peska. Ovdje ćemo napraviti kuću. Ajmo se da krenemo. Ajmo. 4. Mnogo velika kuća. Ovdje ćemo malo. 1, 2, 3, 4. Ovo ću vam budu stakla. Evo, 1, 2, 3, tako. Kako bude? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4. Samo da vidimo, bro.
dogodi. Stvari moćemo ono... Nešto tako. Brzak samo stavim tu, pećnicu, tu i kret. Kuća naša. Samo napravimo staklo, a sljedeći put ćemo to lepo, šta mi treba, to mi ne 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 treba, ne treba sporo se mogu. Čekaj da, ovako ćemo gledati, ovako sam se mislio. Tu. Samo tako. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!